Mališani iz 30-ak romskih porodica u Centru za rani razvoj i podršku pri učenju pripremaće se za obavezan pripremni predškolski program. Njihovi roditelji kažu da im ovaj program puno znači. Taj znači program mnogo više i redovno i ovo, to je mnogo više za to dete da se malo više sa decom izdruži i jednostavno da se osamostali bez roditelja, da može sam, da bi kad krenuo u zabavište ili bilo malo bolje. Imam dvoje, sina 4 godine i devojčicu 3. Recite nam, ono što im sledi jeste priprema, da kažemo, za vrtić, odnosno pripremno predškolski program. Koliko im znači da se oni ovde pripreme i da to sve ide lakše kasnije? Pa, verovatno im znači. Prvo, tu su i da se druže, ima dosta toga i da nauče i sigurno će da im znači u svakom smislu. Projekat otvaranja Centra za podršku pri učenju i ranom razvoju dece realizuju grad Pirot i udruženje Ternipe. Deo je programa Podrška Evropske unije inkluziji Roma, osnivanje lokalnih zajednica za inkluziju Roma, koji sprovodi stalna konferencija gradova i opština uz finansijsku podršku Evropske unije. Prema rečima pomoćnice gradonačelnika Pirota i menadžera projekta Milice Golubović, ovo je samo nastavak podrške grada inkluziji Roma. Dodaje da je na poslednjoj sednici gradske skupštine usvojen lokalni akcioni plan za socijalno uključivanje Roma i Romkinja za period 2019. do 2021. koji kao jednu od mera obuhvata obrazovanje. Realizacija ovog projekta trajeće 15 meseci. Ono što je bitno je što ćemo pokušati da i nakon tih 15 meseci učinimo da ovaj projekat bude održiv i smatramo da je ovakav centar jako bitan za obrazovanje i za pomoć deci pri učenju. I cilj nam je da što više romske dece imamo i u srednjem obrazovanju i posle na fakultetu i da naravno nađu svoj put ka zaposlenju i da ne budu više korisnici socijalne pomoći. Ovo je samo jedna od mera. Takođe imamo i mobilni tim koji aktivno radi na terenu. Asistent projekta Silvija Nešić kaže da je reč o programu koji treba da doprinese smanjenju uticaja diskriminacije i poveća uključenost romske dece u obrazovni sistem. Jedan od programa je rani razvoj dece i njihova priprema za obavezan predškolski program. Druga aktivnost na projektu jeste zapravo pomoć u učenju deci od 1. do 8. razreda. Imamo jednog mentora, ali s obzirom da mi imamo veliki broj završenih srednjoškolaca, imamo veliki broj studenata, završenih fakultetlija, prosto oni su se javili da budu volonteri i aktivno će učestvovati na ovoj aktivnosti. Još neka od aktivnosti jeste socijalni medijator koji će imati zadatak da svim korisnicima socijalne pomoći negde olakša procese dobijanja i ostvarivanja nekih određenih prava. Izrađivaće se različite brošure, takođe škole, gradska uprava, institucije, centar za socijalni rad, pohađaće razne treninge, obuke i sve to zarad smanjenja diskriminacije. Vrednost projekta je više od 67.000 evra, od čega su donatorska sredstva preko 59.000 evra, a sufinansiranje grada Pirota oko 7.800 evra.